Banja Luka je u znaku dobrog vina. Ljubitelji i poznavaoci ove kapljice okupili su se širom sveta, počevši od Alzasa, Argentine, Novog Zelanda i zemalja regiona. S obzirom da se prošle nedelje održao internacionalni salon vina Vinosaur. Dakle, bilo je negde oko 100 izlagača, a pogledajte koga smo mi zapazili. Ovako posvećena vinska manifestacija ne može da prođe bez vinarije Tikveš. Sa nama je Marko i evo mi se lepo družimo ovde sa vama, degustiramo sjajne vine iz vinarije Tikveš. Recite mi koji su neki vaši utisci sa ove manifestacije. Za šta se recimo potrošači najviše interesuju? Šta ih najviše zanima od vina? Iskreno, stvarno smo zadovoljni. Mi smo očekivali da bude ovoliko ljudi prisutni na ovoj manifestaciji. Mi ovde želimo se predstavimo sa našim najboljim vinima. Mislim da generalno sve ide jako lepo. Smatram da, evo, trenutno naša Temjanika Spirit Selection ima neki najveći, da ljudi najviše prepoznaju taj kvalitet. Tako da smo jako zadovoljni. Polako se Tikveš vraća na ovom tržištu koje nam je bilo jedno od najbitnijih tržišta u bivšoj Jugoslaviji. E da, to sam htela da vas pitam. Da li ste prisutni na ovom tržištu, jel mogu takođe i u Republici Srpskoj da kupuju vaša vina? Naravno. Znači, tu smo, ovo je, da kažem, naše treće tržište trenutno. Tako da, ovde je naš trenutni adut, sigurno. Ova manifestacija ima privredni, kulturni, edukativni karakter i turistički značaj. Želja organizatora iz kompanije Frutela je da na jednom mestu okupi najznačajnije vinarije ne samo regiona, nego i šire i da time unapredi vinsku kulturu Bosne i Hercegovine. Velika gužva na štandu sestara Aleksića, ali na to ste verovatno već i navikli, jer gde god da se pojavite, izazivate veliku pažnju. Koji su vaši utisci? Da li vam je ovo koja godina već da se pojavljujete na sajmu vina u Banja Luci? Ovo je druga godina da smo ovde i čim smo se vratile, znači da vredi pažnje. Jako lep, dobro organizovan sajam i uvek nam je drago da se vidimo sa publikom iz Banja Luke i da se družimo sa njima. Jel imate neku posebnu preporuku ove godine i eto vidimo da je dosta i posećen ovaj sajam vina. Za šta se najviše interesuju potrošači? Sevdah i Barbara, definitivno. Sevdah je omiljen, ja mislim, pre svega i zbog naziva, jer dosta je poznat naziv na ovom području, a Barbara valjda ide po defaultu. Svuda je osvojila srca publike, pa neko prirodno i ovde u Banja Luci. I koliko ste okrenute izvozu, da li vam je zanimljivo i ovo tržište Republike Srpske? Jeste, zanimljivo. Krenuli smo prošle godine, nastavljamo, ima tu neki blagi rast, onako sve polako i na tenane, bez žurbe. Sari, sa čime ćemo mi danas da nazdravimo? Hoćemo Sevdah, pošto se nalazimo u Banja Luci, pa nekako najviše se to uklapa. Živeli u Sevdah? Živeli. Dobro vino ćete, šale se vinari, prepoznati po tome što ćete se posle tog pića osjećati božanski. A uz kvalitetna vina odlično ide i dobar zalogaj. Uz mnogobrojne proizvođače vina, oko 20 izlagača u gastro segmentu u hotelu Bosna, predstavlja se sirevima, pršutom, maslinama, maslinovim uljem i drugim specijalitetima. A posebno oduševljenje izazvala su organska vina sa štanda vinarije Jokić, koja nam dolazi iz Dalmacije. Bez ustezanja, svaka čast organizatoru, svaka čast jednoj jako dobroj i profesionalnoj organizaciji. Prvi put sam iznenađen sa ovako dobrom organizacijom. Primer možda jedne od boljih organizacija u čitavoj našoj regiji. Svaka čast što se tiče organizacije. Da, jel vaša vina mogu da se nađu i na ovom tržištu? Gde se izvozite vina? Da, u svakom slučaju je sada prilika da krene. Po prvi put jesmo i u pregovorima i mislim da je vreme da uđe i u Bosnu i Hercegovinu. Vi ste jedni od retki koji se bave organskim načinom proizvodnje vina, pa koliko su potrošači zainteresovani za takvu vrstu vina? Da li primećate da su ona sve popularnija? U svakom slučaju jesu. Sve što je novo, ljudi su malo rezervisani.
Bitna je degustacija, bitno da ljudi degustiraju, uživaju, probaju, da znaju da to jeste organsko, da shvate da to stvarno vino bez bilo kakve zaštite i reakcije su fenomenalne. Da, ima dosta potrošača i veoma je velika i gužva na vašem štandu, što je dobro, znači da su zainteresovani. Jel ima neko vino da im se posebno sviđa? Šta je ono što nam vi preporučujete? U svakom slučaju naše autokne pošipi i maraštinu i nešto što je dobra reakcija, to je kuve koja je kuve tri vrste crvenog vina, odnosno crnog grožđa. Gde možemo u narednom periodu da vidimo vinariju Jokić? Hoćete posjećivati možda neke druge sajmove? Naravno, krenuli smo van naših granica, u regiju krećemo i prema zapadu i prema istoku, u svakom slučaju smo krenuli pozitivno.